autorka Nada Macar. Dobar dan. Dobar dan, Nešo. Da li smijem da kažem? Smeš. Da sjajno izgledate. Hvala puno. Pre svega pozdrav gledalcima. Ja bih voljela da što više se uključuje ako imate živu vezu. Imam. Je, odlično. Imamo najživlju moguću vezu. Da, sva pitanja koja vas interesuju možete da postavite. Ja bih jako voljela. Mislim, to je prava stvar. Kako uspevate da tako? Evo moje pitanje. Tako lepo izgledate. Pa hvala puno. Mislim, meni su dragi ti komplimenti, ali mi je daleko draži kompliment da kaže neko da sam pametna, da ne lupetam, da ipak svodim razgovor na jedan razumljiv način. To mi je daleko draže nego lepota je stvar u oku posmatrača, da tako kažemo. Od svake žene ja smatram da su žene koje žive u Srbiji, da su... stvarno imaju taj neki šarm koje, ja mislim da svetske žene nemaju. Nemaju nigde. Bar oni koji su proputovali kažu da su naše žene najlepše, a ja verujem da su i najpametniji i da se snalaze sa jako malo, da eto, to je dokazalo neko vreme iza nas, da umeju sa jako malo para, da se dobro našminkaju, da dobro izgledaju, da se uključe i u život onaj osnovni kako ko, naravno, i prema obrazovanju, ali u svakom slučaju ja nisam videla ni ružnu ni glupu ženu. Ko je vama mogao da kaže da vi ne pričate suvislo nešto? Pa ne verujem da bi... Jeste čuli tako nešto? Pa nisam čula, nisam zaista do sada tako nešto čula, ali verovatno ima zlonamernih ljudi kojima se saveti kao u smislu slojevito oblačenje, pa onda slojevito oblačenje, mislim, ko ne razume, pa to svetski modni kreatori kažu da treba po slojevima se obući i da razjasnim zašto. Zato što je koža naše najveće čulo i normalno da ta koža ima tačkice, one to su pore, kroz koje koža diše. Ako zatvorimo te pore, može da dođe ili leti, na primjer, kada se mažemo raznim kremama, može doći do nekih promjena u smislu toga da koža odreaguje kao najveće čulo koje prima svetlost, koje prima toplotu, koje prima sve ono što ostale čule isto primaju, tako da može doći nekada i do zatvaranja tih pora i do kolapsa eventualno. A slojevito oblačenje upravo omogućava između slojeva vazduh da cirkuliše, što je isto jako bitno. Vi ste sigurno nekada bili u situaciji da budete pretopljeni i da vam je vrlo neprijatno, da se osjećate daleko neprijatnije nego kada je hladno, pa mnogo stvari na sebe navučete, počevši od majice, košulje, džempera i ne znam, jakne. Eto je to slojevito oblačenje. Ja ne vidim tu nikakvog razloga za humor, nikakvog razloga za neko ismevanje samog izraza. I ono što bih još rekao, to je flašica sa vodom. Apsolutno, svaki čovek je po nečem prepoznativ. Ja mogu sa velikim zadovoljstvom da kažem da mi letos nismo imali ni jedan zabeležen toplotni udar niti sunčanicu u onom pravom kliničkom smislu. Mi jesmo imali možda neke hiperemije kože, eventualno vrtoglavicu, možda glavobolju, povišenu temperaturu, ali u klasičnom smislu klinička slika nije zabeležena. A setite se da smo imali gotovo celo leto temperaturu 39, koliko 38, 39, bilo je jako toplo i sparno, što je najgore za organizam. I ja mogu da kažem sa zadovoljstvom, kako god mladi nose flašice i to je meni veliko zadovoljstvo. Ne samo mladi, svi nose. Pa svi nose, da, i meni je to veliko zadovoljstvo da smo ipak nekome naučili. I bilo mi je jako, da kažem, teško da razumem gostovanje u jednoj emisiji kada je čovek koji je pozvan tu da priča o dejstvu vode, uticaju vode na organizam, rekao: pijte vodu tada kad ste žedni. Ja mogu da se najedam nekih salama slanih i da pijem vodu, mislim, i da dobijem hipertenziju. A mogu isto tako da uzimam vodu u malim gutljevima u tokom celog dana, da me na neki način moj organizam osveži, da bi mogla da funkcionišem. Jer u toku leta čovek gubi i elektrolite i tečnost i normalno je da morate nadoknadu onog što ste kroz kožu izgubili. Tačno tako, i upravo sam to hteo da kažem. Leto smo
često komentarisali, šetiće se, što kolima, što naravno kroz Beograd peške, da su gotovo svi, ali gotovo svi ljudi, devojke, žene, starci nosili svoju flašicu. Yes. Ili je bila u kesici, pa onda izvedi, pa popi, ili je jednostavno u ruci. To nije, i to je bila velika vaša pobeda. I hvala vama na tome. Može neko da priča šta god hoće. Ali Nada Macura je na neki način doprinela da se smanji broj, da kažem, neželjenih nekih situacija, onaj, kada se zove hitna pomoć. Onaj ko ne zna šta znači dehidracija, imate cveće u saksiji, ne zalivate, ostavite ga negde i ne gledate ga i on jednostavno kljokne, nema od njega ništa, vi ga zalijete, on se opet podigne. Mislim, to je to. Znači, organizam moramo. Šta rade ljudi kada su veliki zemljotresi, kada su saobraćajne nezgode, kada su teškoće uopšte? Šta traže prvo? Prvo traže vodu. Tačno tako. I prvo se uključuje infuzija. I bila je ona priča, sećate se, da su ruski naučnici došli do jednog spektakularnog saznanja da voda praktično ima dušu, da pamti. Pa da, vidite koliko je ona bitna, da su sada i na planetama ove za koje eventualno nismo ni znali za njihovo, znali smo kako postoje u tom smislu planetarnom, ali sada se pronalazi da li ima zaleđene vode, da li je moguć život. Bez i vode. To je ono zašto bez vode ne moguće. Super. Ja predlažem da sad pogledamo upravo nešto što je vezano za vašu priču, a to je izveštaj o vremenu. Da vidimo kako je vreme u Beogradu. Da li će prestati ovaj vetar da duva? Da li, šta ima veze sve? Jer vetar može da bude nezgodan? Pa može da utiče psihološki na relativno nestabilne neurološke pacijente, eventualno psihijatrijske, kako vetar. Da ne? Pa kako da ne? Dobro, znam za fen, znam za izaziva topli vetar. Nervozu, pa i taj topli, ali ovaj više nervoz. Fen, vetar više vuče na neku depresiju, odnosno prema sebi. To nećemo da kažemo ono najcrnje, ali to stoji. Dakle, ovo što ste sada rekli, da pogledamo, kažem, vremensku prognozu, onda ćemo možda da dobijemo i lastu, pa idemo dalje našem. Da, naravno, na našem reči. Javite se, pitajte što iskoristite priliku. Doktorka Nada Macura je tu sa nama, sa vama praktično, i onda iskoristite svoju šansu da pitate. Da razgovaramo. Da razgovaramo, tako je. Sponzor vremenske prognoze – saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i pljuskovima, uglavnom posle podne i uveče. Tokom jutra na severu i zapadu biće pretežno vedro. Duvaće umeren do pojačan jugoistočni veter u Košarskom području i solinim udarima do 70 km na sat. Na jugu Banata s udarima i do 100 km na sat. Najniža temperatura od 10 do 14 stepeni, najviša dnevno od 15 do 21 stepen. Na istoku Srbije hladnije, najviša temperatura od 12 do 14 stepeni. U Beogradu nakon vedrog jutra dan će biti promenljivo oblačan uz uslove za slabu kišu, uglavnom posle podne. Duvaće umeren do jak jugoistočni vetar. Najviša dnevna temperatura do 16 stepeni. U subotu promenljivo oblačno i uglavnom suvo, uz uslove za slabu kišu. Jak jugoistočni vetar u Košovskom području tokom dana biće u slabljenju. U nedelju nakon maglovitog jutra dan će biti pretežno sunčan. Na jugoistoku biće veoma toplo, najviša temperatura i do 24 stepena. U ponedeljak novo na oblačenje sa kišom, temperatura u padu. Ajde sada, temperatura u padu, imamo sada nekoga ko nije u padu, naprotiv, dakle, Lasta je u pitanju. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, poštovanje, pozdrav vama i vašim gledalcima. Saobraćaj se u Lasti danas odvija u skladu sa redom vožnje za radni dan petak, kraj radne nedelje. Ukupno je angažovano 583 autobusa za obavljanje 6058 redovnih polazaka. Za sada nema vanrednih polazaka planiranih, ali pretpostavljam da će malo zbog većeg obima saobraćaja u međugradskom i prigradskom saobraćaju biti i određenih vanrednih polazaka. Bitno je da ima i dovoljno raspoloživih kapaciteta i za taj eventualni vanredni prevoz. Prema informacijama koje dobijemo od dispečerske službe svih poslovnih organizacija Laste, od jutros pa do sada su svi polasci obavljeni uglavnom bez zastoja i nekih većih kašnjenja. Nadamo se da će tako biti do kraja radnog dana i da će planirani red vožnje biti potpunosti ispoštovan. Svi putni pravci su prohodni, osim u delu jedne lokalne linije na relaciji Banivo-Brdo-Rašića kraj. Zbog radova na putu u tom delu su
nemogućnosti korišćenja jedno-dve stanice, ali verovatno postoje alternativni pravci, tako da će se to posle tih radova saobraćaj funkcionisati po uobičajenom redu vožnje. U međunarodnom saobraćaju također se sve funkcioniše u običajnom redu, u skladu sa redom vožnje, nema nekih većih zadržavanja na graničnim prelazima, a put većih evropskih gradova pre nekih 30 minuta u 10.45 je krenuo autobus za Pariz, znači linija Beograd-Pariz 10.45 i oni uobičajeni polasci koji su po redu vožnje za petak, a sve detaljne informacije o svim tim polascima kao i ostalim u gradskom, prigradskom, međumjesnom, narodnom i sve drugo što vezano za cene karata i druge informacije, pored svih telefona lastinih agencija, stanica, dispečerskih službi, najjednostavniji, najbrže, a usput i besplatno, svih 24 časa na telefon 0800-334-334 mogu se dobiti potrebne informacije putnicima i voznom osoblju. Želimo srećan put i udobnu vožnju vama, lep i prijatan dan i lep vikend i još jednom srdačan pozdrav iz Informativno-upravljačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Hvala, srećan put vozačima i putnicima, gdje god da ste krenuli, uživajte u putovanju, opustite se, mnogo je važna ta vrsta opuštanja. Ma kako da ne, evo ja pozdravljam sve putnike, naravno lastinih autobusa vrlo su ljubazni, osoblje njihovo, tako da evo, moja mala malenkost, da tako kažem, pozdravlja sve oni koji se voze svim autobusima, uz veliku pažnju naravno vozača i svih oni koji učestvuju u zbirku. Očekujem vaše pitanje, ja sam spremio svoja, gledat koliko god bude mogao da iskoristim svoju šansu da pitam Nadu Macuru, doktorku Nadu Macuru, sve što me zanima, naravno, ali vi imate prednost uvijek, izvolite. Sedi. Halo? Slušamo vas. Slušamo vas. Nemoj da se dere, sad ću razgovaram sa ljudima. Ajde, slušamo vas. Halo? Da, halo, dobar dan. E, Svetlana iz Zemuna. Svetlana, dobar dan, izvolite, ali imate neko pitanje? Toliko mi je drago. Da? Šta više da pitam, ja jutro ne mogu da započnem dok ne čujem vas. Dobro. Hvala vam puno na tome. Slušaš. I vaše savete. Hvala vam puno. Jel vam to neko govori za vas ili se meni čini? Meni to toliko pomaže. Mm-hmm. Toliko pomaže, verujte, da sve brige i probleme rešim samo kad se setim da ste savjetovali da je to tako prirodno i da mi preduzmemo to i to. I onda sam ja opuštena, što bi rekli. Hvala vam puno. Hvala vama i puno. I pozdravljam i što duže da nam budete tu. Hvala lepo. Ajmo odmah sad. Ko hoće to da vas penzioniš? Pa evo... Ko hoće da penzioniš vas? Čujem narod. Da, narod me voli i zbog naroda i postojim. Inače, što se tiče drugih ljudi koji bi me lepo spakovali i poslali jednostavno da li zasluženo ili nezasluženo, sasvim svejedno. Ja moram da kažem da ja oba moja posla volim i kao lekar i kao novinar, oba posla volim i vrlo savjesno se ponašam prema poslu. Mislim da retko kad sam u životu išla na bolovanje, da li sam zakasnila nekad ili sam otišla pre vremena, ne. Uvek se javim kao đak prvak kada treba negdje da izađem. Evo ja sam se i sada javila mojoj vladajućoj strukturi u hitnoj pomoći, da ću biti odsutna, da idem u emisiju, u koju emisiju i šta ću pričati uglavnom. Tako da od mene niko ne bi trebao da se plaši niti da trpi nešto. Ja nisam zainteresovana uopšte da budem u toj, da kažem, garnituri koja rukovodi, u smislu rukovodilaca. Ja sam više narodni lekar, čak i u jednom dnevnom listu, da ne navodimo, mada i mogu da kažem, pišem u Kuriru, narodni lekar, i pišem o potrebi, ono što možda ne mogu da ja kažem u jutarnjim izveštajima ili eventualno
ono što je jako bitno za naš narod, tako da u nekoj skraćenoj varijanti ja pokušavam da razjasnim jednostavno narodnim jezikom, govorom, pisanom rečju i tako. Pitali ste me ko bi teo da me spakuje. Ja prvo nisam mogla da verujem, zato što je bilo priče, prvo je bilo priče da može da se radi preko 65 godina, čak i neki članovi su tog zakona govorili, ne znam, sad ja ih na pamet ne znam, tako da kod mene je sve to regularno, ništa nije iregularno, ništa nisam krivotvorila, ništa nisam tražila, jednostavno ako sam neko lice Beograda, ako sam najbeograđanka, ako sam svojim nekim radom doprinela tom da ostanem i posle onog vremena kad treba da se neko penzioniše, onda odjednom bilo priče o administraciji, o viško administraciji. Odjednom je neka ustala priča da žene rade do 60 godina i 6 meseci. Mislim da naše žene su i ovako i onako, vi vidite, prateći štampu, prateći uopšte sve ono što se dešava, koliko je žena maltretirano i koliko je žena uopšte ubijeno ove godine i koliko ima tih afektivnih stanja i koliko žene ne mogu da se odbrane. I ja smatram ovo sada što se desilo, mnogo se, mislim, moje ime pojavljivalo u medijima, mada ja to nisam želala, da li je neko želeo da na neki način, ne meni da nanese nešto. Ja sam to na svoj način prebolela, ali u svakom slučaju koleginica koja je to na jedan duhovit i šaljiv način, pretpostavljam, rekla da će promeniti pol. Nas dve smo bile očigledno, da, nas dve smo bile te koje su trebale da iznesu teret svih tih dešavanja. Došlo je do nekog verovatno nesporazuma i uvek treba nekako uključiti neku diplomatiju kad nešto izjavljujete. Nikada ne smete decidirano da navedete osobu ili da navedete nešto što po vama treba da se kaže. Ima nekad, ima vremena, reći će se, tako da je možda ishitreno rečeno upravo iz moje kuće, da kao, eto, kači to i mene, ja sam prva tu bila očigledno prva na spisku i nije trebalo da se tako, trebalo je dosta razmisliti sad šta je rečeno, ne može se povratiti u one tokove, ne može, tako se reka, razvije, teško ćete da je vratite, ali mislim da koliko god je meni naneta šteta u smislu toga da jednostavno sam danima se čudila i mislila, znači ja ne vredim apsolutno ništa ako je neko mogao tako direktno da kaže prethodno mene konsultovaš i da me je konsultovao. Moglo je da se pita, jel želite ili ne želite, ili ja imam nameru tu i tu, stigao je neki dokument, nije stigao dokument. Mislim, eto, u tome. Sad, koliko god su mi novinari odmogli, toliko su mi i pomogli. Poslije ćemo se vratiti na ovo, zato što ovdje u ovoj emisiji ste jedan puta doživjeli to, da je neko krenuo da proziva hitnu pomoć, a vi ste na to reagovali tako, eto, mogu da vam zamere možda kolege što ste rekli, da, to nije bilo u redu. I ukoliko ste vi u pravu, neko bi za to trebalo da odgovara. To ste vi rekli. Možda to nije trebalo tako da kažete pošteno i otvoreno i objektivno. Pa vam možda tamo neko zameri zbog takvog nečega. Ali Nešo, ja toliko branim hitnu pomoć. Ne, vi branite, ali neko je nešto pričao pa ste vi rekli ako je to tako. Znači, niste rekli decidirano. Ali ako je neko pogrešno nešto u medicini, ne sme da bude ni promil greške. E, to ste rekli. I onda to neko možda zamiri. Hajte sada vi, izvolite, dobar dan. Izvolite. Slušamo, čekamo uključenje. Halo. Da, izvolite. Dobar dan. Da, u programu ste. Pozdravljam vas, gospodine Nešo. Hvala. Drago mi je. Uvijek imate goste interesantne i da uvijek čujemo nekakav dobar i savjet i sve. Ja zovem iz Republike Srpske. Pozdrav. Iz okoline Doboja. I što kažete? Također vama svako jutro vas slušam Beogradsku televiziju RTS.
Malo stišajte televizor, slušajte sve po dva puta. Imala sam sestru u Beogradu i zeta, nažalost, iznenada su... Čekamo da čujete sve po dva puta, molim vas, slišajte televizor. Oni su mi umrli, imam dva divna sestrića s porodicama, Lukić, porodica, Dragan i Milan. Dolazim često u Beograd, ali sada vam kažem, doktoricu Nadu Macuru, toliko volim, liči na moju pokojnu sestru, Maricu, slušam njene savete i što reče malo prije jedna gospođa, ne izlazim vani, odnedavno sam u penziji, dok ne čujem njen savjet kako se zaštititi na uticaje vanjskih faktora. Trenutno imam anginu, pektoris, imam bronhitis i tako uvijek čujem od nje savjete kako da se ponašamo i mnogo vas pozdravljam, želim da doktorica ima što manje posla, a što više svega lijepog u životu i vi nešto još jednom, puno vas pozdravljam, pozdravljam cijelu Srbiju i Beograd. Gospođo, šta da vam kažemo na zdravlje? Poljubac samo za Doboje, za sve stanovnike i za vas Duška posebno. Duška iz Doboja. Hvala vam puno na pozivu. Zaista hvala odavde iz Beograda, pozdrav iz Beograda, ali pozdrav iz BN televizije iz Bijeljine. Naravno. Naravno, i meni je sad ovo drago što se dogodilo. Nisu ti savjeti privilegija samo Beograđana? Pa nisu. Već vidite koliko to... Ja sam imala kontakt, ljudi, bila sam na forumima, ljudi koji dolaze iz Turske, ne znam, iz drugih nekih zemalja na tim političkim, eventualno ekonomskim forumima, pošto me je uvek zvala ta žena koja organizuje u Metropolu takve skupove i baš sam dobila 1000 lepih ovako, hvala vam što dajete takve savete, mi vas gledamo redovno. Ja ne znam da li sam rekla da u Australiji su me gledali, kolega je jedan bio tamo, mi se ovom trenutku gledamo u urgentnom centru njihovom u Sidneju i on je jednostavno rekao, prenosi mi pozdrave od njegove mentorke, tako da... Imamo nekog pored telefona, ja sad ne znam da li je baš iz Australije ili nije, gledamo se direktno i tamo, ali sada ćemo saznati. Halo, dobar dan. Dobar dan, nije Australija nego Beograd. Hvala. Poštovanje Nešo vama i hvala vam što uvijek dovedete dobre goste, a posebno za doktorku Macur. Hvala puno. Pošto sam ja zdravstveni radnik, a metropata sam srčani, sam bolesnik i meni ja ne izlazim napolje dok ne čujem šta ćete vi reći. Vi ste bili na godišnjem odmoru jedan put i ja sam se uplašila da vas nema više, međutim... Da su me oterali u penziju. Pa morate, nema penzije. Baš kad ste to spomenuli, doktor, kao želim vaše mišljenje što se tiče šta ćemo mi bolesnici kada sve manje specijalista, lekara, a odlaze mnogi u inostranstvo, da li... Aha. Postoji tu neko kako nadomestiti te stručnjake. Zato ne treba da idu u penziju. Treba ovi lekari iskusni da nauče ove mlade koji dolazi da što više bude specijalizacije. Pa meni je žao što ja moram da vam kažem da je to ipak mišljenje za vaše mišljenje, vaše pitanje za ministra. Neka... Zbog pacijenata da mnogo znači, pogotovo za nas koji smo kronični bolesnici. E, dobro. Hvala vam puno na uključenju. Hvala vam, sve najbolje. Ja samo molim režiju dok ne krenete sa odgovorom da napusti ovo što je spremila. To je vožnja kolima hitne pomoći kroz Beograd. Dosta deluje ovako ilustrativno. Nećemo to komentarisati, znamo da nagreze na prepreke. Da čujemo sad ovo mišljenje. Ja sam spremio neke svoje, naravno, pitanja. Javljaju se naše gledateljke, naši gledalci, bez obzira da li je Beograd ili Doboj ili Banja Luka. Zato što meni je veliko zadovoljstvo, zato što na festivalima zdravlja imam toliko puno kontakta i naravno kada dolaze i studenti medicine, završne godine, koliko ima tu u njima želje i koliko ja pobudim u njima verovatno tu želju da medicina je najlepša nauka koja postoji, baviti se čovekom, to je privilegija imati čoveka pred sobom i odgovarati za njegovo zdravlje. To je privilegija. Koliko je porodica iskladnija, odnosno u njoj, važan faktor kad je zdravstveni karton člana porodice u pitanju? Porodica.
Kad je porodica u pitanju, mislite na porodičnog lekara ili Mislim šta? Na porodicu, skladni odnosi u porodici. To je jako bitno. Mene je jako potresao slučaj koji se desio ovih dana, da je čovek navodno po priči suseda komšiluka držao ženu lancem vezanu za gelender, ili već kako se kaže, za eventualno tu ogradu, terasi ili već kako. Gde god je držao, zabezeknulo me da možda evo i mali apel. Čim komšiluk nešto posumnja da se dešava, jer nemoguće, ne možemo da ostanemo nemi. Eto, da je neko možda odreagovao, da je prijavio to, bez što opcira. Nije, ne razumem. Ne znam zašto. Znali su. Trebao je da prijavi, znali su njene patnje. Kako je ta žena, ja ne znam, mislim, nisam ni advokat, nisam ni sudija, ali mislim, po ljudskoj savesti govorim da uvek kada nešto naslutimo, da se u nekoj porodici nešto dešava, zlostavljanje deteta, zlostavljanje dece. Ja moram da pohvalim portal Srbija danas. Oni su mi poklonili majicu koju ću ja najverovatnije ovih dana staviti. Ja mislim da je do 15. upravo do danas, do juče, bilo aktuelna ta borba protiv vršnjačkog nasilja i uopšte nasilja prema ženama nekako je učestalije nego nasilje prema... 34 žene od početka godine ubijene. Veliki broj. Zaista veliki broj. I uvek analizom se utvrdi da se tu nešto dešavalo, da tu nisu bili dobri odnosi, da je žena htela da izađe iz tog pakla, pa nije uspela, eto, jednostavno tražila je neki izlaz, otišla je, tražila je razvod ili nešto i na kraju opet se desilo tako tragično. Zato moramo nekako povesti, nije to mešanje u tuđe stvari, to kad dođe već do toga, bolje da i taj koji je prijavio nešto odgovara, nego da ljudski život bude izgubljen. Mislim da nešto, da smo se razumeli. Naravno, često pričamo o tome, o toj potrebi da se odlazi kod lekara u nekim logičnim intervalima da bi se čovjek zaštitio. Međutim, tu postoji jedna crta kada možda to preraste u neku patološku brigu o sebi ili ti hipohondriju. Koliko se često hitna pomoć susreće sa ljudima koji dolaze pa zauzimaju mesto ovima kojima zaista nije dobro? Pa, znate šta, uvek imate situacije da čoveku nije dobro, ali da on možda malo na neki način preteruje, ali svako mi je njegov život i njegovo zdravlje najbitnije. Ja nikada ne mogu da osudim nekoga ko slučajno pozove iz razgovora dobar trijažer, znači dobar lekar na broj 194. Može savjetom. Uvek može savjetom da pomogne, drugo može... A neće svi savjet, kad dođi ovde. Pa dobro, dođi ovde, ali imamo mi ambulantu koja radi 24 sata za odrasle, imamo ambulantu za decu, pa evo domovi zdravlja u toku dana rade i naravno, pa naš narod je pametan, nije baš toliko da ima poziva kada se preuveličava nešto, ali to na kraju krajeva svakom je njegovo pravo da dobije ili savjet ili lekarsku pomoć. Evo ovako, ja bih sad pitao da bismo izbjegli vožnju ovim kolima, da ne budemo u funkciji neko kako leži tu pozadnji, na onom ležaju kako se već prevoze ljudi kojima nije dobro, kojima je recimo pozlilo ili koji su doživjeli nešto što niko ne bi volao da doživi i da se vozi ovako, da vidimo da još nisu kola stigle na odredište. Evo, gužva u saobraćaju, vidimo kuda se ovaj čovjek mora da vozi da bi, eto, da bi izašao na pravi put. No dobro, sada se vi javite, a moje pitanje se sastoji, da li postoje neka tri zlatna pravila kako živjeti da bi se, evo, izbjegla vožnja ovim kolima, hitne pomoći, odnosno, to ćete sad da mi odgovorite, ali naravno da gledaoci imaju prednost. To jest, vi izvolite. Nadomanite ih, dobar dan želim, dobar dan. Kulirajte, tu je džungla mala, bara puno krokodila, vi ste jedna fina pametna žena koja će meni odgovoriti stvari iz opšte kulture. Prvo pitanje je da objasnite ljudima kada je ovako vrijeme koliko treba i biti oprezni u vožnji, koliko to na njihovu psihomotoriku utječe. I drugo, što Nešina tri gosta nisu znali, čak su neki sportaši, o uticaju negativnih iona koje nalazimo u prirodi i bilo gdje, samo ne u stanu i na asfaltu, kako ih tražiti pored vode i već šta i tako i kako to uraditi najpametnije. I nekad su bili košarkaši, prezivali su se kao vi prezime koje nosite, pa nekakvi ratnici i to je to.
samo vi kulirajte i polako. Aj, hvala lepo. Nadam se kulirate vi. Kuliram. Kulirate. Da. Pa odlično. Odlično, ajmo, oprez u vožnji. Samo, dobro, oprez u vožnji, ali pre toga bi nešto rekla. Bio je festival zdravlja, dobro. Sad jesen je festival zdravlja i na tom festivalu akademik dr. Miša Ostojić je pričao o tome kako, na koji način razveseliti to naše srce. Jer mi smo svi u nekom sivilu, svi smo nešto zabrinuti, svi nešto gledamo kroz osobe, uopšte smo nezainteresovani, nema empatije više ni za koga. Mislim, ja se vozim prevozom pa mogu da vidim nekada da lica nisu nasmejana, da su tužna nekako, ne može se to govoriti ni o nekoj tuzi, možda i o nekom besu, eventualno prema samom sebi ili prema drugom, nije bitno. I on je pričao o tome koliko taj naš endotel, koronarni krvni sudova, znači koji nema puno, na srcu nema puno tih koronarnih krvnih sudova, ali su svi važni, nema dela koji nije važni, nalaze se na epikardu, znači na površini srca, ulaze skroz do endotela. E sad on je pričao o nekom Nobelovcu ili tako nešto koji jeste se bavio verovatno tim endotelom i rekao je, baš je bilo i pitanje kako živjeti, kako osmisliti život, da li taj endotel trpi nešto i šta trpi. Naravno, znamo si u onom kliničkom smislu, u smislu ateroskleroze. Međutim, on je rekao, I don't know. I upravo u tom njegovom odgovoru bio je taj azot monoksid, azot oksid, koji se naziva inače smejući faktor. Znači, on je u endotelu vrši protekciju, protektivno deluje, štiti endotel. I koliko je potrebno čoveku da se nasmeje nekad i na svoj račun, nekad nekome, naravno da ga ne uvredi, ali veselo srce treba da bude, naravno, zahvaljujući svim onim drugim sadržajima koji nisu tuga, znači svim sadržajima koji na neki način oslobađaju hormone koji se u organizmu inače stvaraju u smislu hormona sreće. Upravo, eto, taj azot oksid, azot monoksid je taj smejući faktor koji čuva i neguje naš endotel, znači krvni sudova. To sam namjerno rekla zato što sve više se pribegava tome da se čak i infarkt miokarda se lakše podnosi, lakše se zaceli ukoliko imate muziku, ukoliko imate, naravno da muzika ne može sama biti lek po sebi, ali može biti nešto što dođe na samu terapiju. Negativni ion. E sad da odgovorim našem dragom gledalcu. Imamo oprez u vožnji zbog promjena vremenskih. Jeste, oprez u vožnji. Pa evo, ja sam čula jednu, jutro čini mi se da je bilo negde, da je ovaj vetar naneo na put lišće. Ja sam se jednom okliznula na list koji je onako istrulio, vlažan i zato može biti kao staklo da kola nalete na to lišće i da izgube pravac, da izgube kontrolu i da i to može biti jedan od jesenjih uzroka. Svakako tu pre svega podrazumevamo sve one vremenske parametre koji nisu baš blagonakloni prema ljudskom organizmu. Imamo vetar, imamo hladnoću, znači nižu temperaturu, vetar koji još više povećava taj subjektivni osjećaj, imamo vlažnost vazduha, barometarski pritisak nižih vrednosti, sivilo neko koje sve ukupno deluje na čovečji organizam. Znači, kada je dan bez sunca, to je faktički kao izgubljen dan, jer sunce donosi onu životnu energiju. To je upravo uticaj svih tih mogućih vetora na ljudski organizam. I u vožnji može biti jedan od faktora, ali ako je čovek naspavan i ako tačno zna da mora da se profesionalno, ne amaterski ponaša, da mora biti adekvatno obučen, adekvatno obuven i da mora misliti na to što radi, a ne telefonirati, čak i ako su mu ruke slobodne, a on ima slušalice, sluša tamo neku priču, može neki stres da ga uvede u situaciju da uopšte ne misli ono što radi u trenutku i da je to jednostavno produži tamo gde ne treba. Uticaj negativnih iona koji kažu negativni, ali u stvari su pozitivni. Negativni oni su korisni za organizam, da. Vidite, Peđa, da znam.
Jeste, odlično. Vidite, Peđa, ste misli ja ću sada da se... Znam ja šta su negativne. E, sada nešto, moram da kažem da čovek mora tražiti uvek te prirodne elemente. I dobro je gospodin rekao, voda, drvo, zemlja, vazduh i peti element koji bi bio da izbacimo vatru, da ubacimo ljubav. Evo, svaka čast. Zato vas narod voli. Eto, sad ste shvatili zašto vi volite Nadu Macuru. Da. A ja je obožao. Hvala. Ljubav, tako je, bravo, jeste. Ljubav. Možda je ljubav, to čarobna reč. Zaboravili smo ljubav, mnogo mržnje ima. Ja moram da naglasim, evo, gospodin je jako dobro postavio pitanje, da mržnja se vraća kao bumerang. Znači, ja nekog mrzim, ja ne mrzim nikog, iskreno je rečeno, sem kad me baš ono toliko očepi da me izgnjavi i da me stopalom spljošti. No, nemojte tako. To, pa ima i toga, da. Ali ni tog ne mrzim, jer ljudski je opraštati, možda ne zaboraviti, ali ljudski praštati, jer verujem u neku silu koja postoje, sigurno da... To ću da vas pitam posebno ako budemo imali vreme, da. Da li ta sila zaista postoji? Pa, ja mislim nebrojno puta bili ja to. Ja mislim da i treba raditi pošteno, biti pošten prema sebi i prema drugima. Koliko god ne možemo da ispravimo nekog, ali jednostavno možda ako vam neko ne odgovara, ima tu negativnu energiju, distancirati se od njega jednostavno na jedan lep način, ne baš ono praskati i reći u lice, nego jednostavno izbjegavati takve osobe koje vam crpe energiju i koje, mislim, vam dan čine loše. Imamo puno uključenja, iskoristite svoju priliku. Halo, dobar dan. Halo. Ajmo ako možemo malo da ubrzamo priču. Dobar dan, u programu ste. Dobro. Halo? E pa dobar da, ajmo malo brže. Izvolite, dok zovete. Dobar dan. Ovde je Đorđević. Jel me čujete? Da, da, stišite televizor, ljubi vas, Neša, stišite. Ovde je Đorđević Lakić Aleksandra. Htela sam vas samo zamoliti. Pa, slušate se. Htela sam vas samo da zamolim da jednostavno ovaj zakon o penzionisanju lekara iskusnih, da to stvarno nema smisla, prevazilazi sve moguće, nemam komentar uopšte. Mm-hmm. A drugo, to su sve iskusni ljudi sa redovnim školovanjem. Slučajno, u stvari nije slučajno, moja kćerka, doktor nauka, gastroenterolog. I znam koliko je učila redovno. Bila je najbolji student među grupom svojom. Međutim, penzionisanje ovih lekara iskusnih, to sada, to sve mora da ide u penziju. To stvarno je apsurd i vlade i svega. To stvarno nema smisla. Zašto oni ne idu? Krkoga Babića su držali do 90 godina, nije otišao u penziju, Bog da mu dušu prosti. A drugo, to su iskusni lekari. I toliko su iskusni i pametni, ja ih zovem pametnice moje. To stvarno, to je veliki apsurd. A ne, na televiziji nemate šta da gledate ni da slušate, samo folk. Folk na svakom programu. Edo. Konkretno, sad je bio kongres gastroenterologa u yes. Crown Plaza. Mm-hmm. Yes. I jednostavno, ni jedna televizija nije objavila, to je bio Evropski kongres, ni jedna televizija nije objavila o tom kongresu, a folk pjevačice i te reality show, to je strašno. To ne možeš otvoriti televiziju da čuješ ni jednu pozorišnu predstavu čestito. A kamol pametnice i pametna, bez obzira koje je obrazovanje, ali svi fakultetski ljudi su, a posebno sa iskustvom, toliko su pametni i obrazovani i načitani, a naša država jednostavno blokira sve, važni su folk. Hvala puno na uključenju. Ja bih voleo da... Evo... Ne, da se zahvalim ja gospođi koja se javila da, i da kažem da bi vi trebali u svakom slučaju da pozovete ljude koji ili državnog sekretara da razjasni situaciju, da se ne nagađa i da zaista, da vam kažem, ženi je najgore kada je pomenete godine. I mislim da je to vrlo čak i nepristojno. Mislim, sa mojim godinama
godinama, ne znam koje, ja ne krijem stvarno moje godine, ali nije u redu i nije korektno ženi koja je, mislim, ne samo meni, nego svim ženama koje su bile sada u ovom paketu, naglašavati koliko ima godina. Mislim da godine su različite, kalendarske i biološke. Imate vi akademike koji rade do 90. Tačno, godine. Tako, bravo, ja imam, na primjer, profesora Vladimira Kanjuha, koji je čovjek ne može da bez rada i to ujutru ustane i radi do kasno, piše naše enciklopedije, piše, čovjek ostavlja generacijama ono što možda nije niko još do sada stvorio, eto on pokušava od svakog imena u Srbiji da nešto unese o njemu da se zna. Mislim da takve ljude ne treba zabranjivati, ima ljudi koji ne mogu, koji su usled bolesti, koji su usled neke nemogućnosti da rade, eventualno možda i neke moždane bolesti, eventualno šloga doživljenog ili to, možda nekih drugih bolesti, Parkinsona ili tako, koji nisu u stanju da jednostavno vladaju sa sobom, kojima treba pomoć. Ali ima ljudi koji su vrlo, vrlo vitalni i koji mogu još da nešto daju. Meni je ovo ličilo, iskreno da vam kažem, na jednu lopatu, na jedno čišćenje, na jedno bacanje u smeće, toliko vrednih ljudi, ne govorim u svoje ime, ja mogu sutra da odem, meni nije, ja sam svoj životni cilj ispunila time što sam ceo život učila i ceo život dala zaista medicini i ništa drugo nisu mogli grešku da mi pronađu nego to koliko imam godina i kad treba da idem u penziju. Ajte vi, dobar dan. Uključite se, molim vas, izvolite. Hvala. Da, izvolite. Dobar dan, puno pozdrava i vama, gospodine Nešto, i našoj dragoj doktorki. Hvala puno. Ja imam, mene strašno sad zabrinjava ova situacija. Znate šta, to mi je isto kao i vozač kad položi tek vožnju, pa čak i da je talentovan, koliko grešaka može da napravi dok ne stekne neko iskustvo i praksu u vožnji. I, nešto što mi se ne dopada i što će biti vrlo, ja mislim, rizično. Mislim da lekar, vrlo je bitno da bude dobar farmakolog. Meni su dva put promašili terapiju pa sam zbog toga vrlo, vrlo nazrljala u nekim dijagnozama. A sad dođu neki mladi ljudi, ipak, a farmakoindustrija vrši veliki pritisak, to znam, na to ono, da se protežira ovaj ili onaj lek. I sad dođu mladi ljudi bez iskustva, nije lako sa težim i hroničnim bolesnicima, čak recimo u neuropsihijatriji ja sam imala teži oblik depresije, pa sam išla, pa sam dobijala promašene terapije da sam totalno sludala, ja još luđe, pa mislim odem pa apelujem da mi se nešto menja, da se nešto, ja uočavam, znači to, kako će to mlad lekar bez iskustva, sve to, a da ne pričamo još težim bolestima i to. Tako da sam strašno ogorčena sam zbog ove situacije sada. Hvala vam puno. Puno pozdrava i hvala puno, ne znam, hvala puno. Da zato postoji... Da, u redu je. Shvatili smo poentu. Hvala na uključenju u svakom slučaju. Zato je Ustavni sud stopirao to, pa ćemo vidjeti šta će biti od svega toga, jer i njih, verovatno, i one su žene. I Ustavnom sudu imaju 60... Imam jednu ideju, ali odmah posle ovog izveštaja našeg Automoto saveza Srbije. Molim vas, taj izveštaj. AMSS. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Padavine u većem delu naše zemlje i jak vetar najviše u Košavskom području uzrokuju otežano obavljanje saobraćaja, zbog čega se vozačima danas savetuje više opreza za volanom, kao i da vožnju prilagode uslovima na putu. Zbog učestalih odrona vozite oprezno i na putevima kroz šumska područja, kroz klisure i stenske useke. A skrećemo pažnju i na oštećenja na kolovozu u vidu rupa ili kolotraga koje predstavljaju opasnost, jer su ispunjena vodom i slabo su vidljiva. Iz javnog preduzeća Puteva Srbije apeluju na vozače da posebno budu oprezni na deonicama gde je zbog radova izmenjen režim obavljanja saobraćaja. Danas u vremenskom periodu od 7 do 19 časova izvodit će se radovi na sanaciji kolovoza na kanalu 11 naplatne stanice Beograd, a kanal će u dato vreme biti zatvoren. A zbog radova na zameni betonskih barijera, takođe na naplatnoj rampi Bubanj potok, za saobraćaj će biti zatvorena preticajna traka iz pravca Niša u noći između 16. i 17. oktobra. Radova ima i na redovnom održavanju na delu državnog puta 1. B reda deonica Bezdan-Sombor.
Tokom radova koji će se izvoditi u jednoj kolovoznoj traci, saobraćaj će se odvijati neizmeničnim propuštanjem vozila drugom kolovoznom trakom. Došlo je do izmene režima obavljanja saobraćaja u zoni klizišta Umka na državnom putu prvog B reda Beograd-Obrenovac. U toku izvođenja radova biće postavljena odgovarajuća saobraćajna signalizacija, a vozila će se neizmenično propuštati slobodnom saobraćajnom trakom. Do danas je predviđeno da traju radovi na državnom putu drugog A reda na deonici Zemun-Batajnica, a danas dolazi do dve obustave saobraćaja na istočnom kraku koridora 10 na deonici između Čiflika i Staničenja, i to u vremenskim intervalima od 9 do 11 i od 14 do 16 časova. Na graničnim prelazima ovog jutra stanje je redovno i bez dužih zadržavanja, a kako nam javljaju iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirano je 107 saobraćajnih nezgoda, 46 lica je teže lakše povređeno, a nažalost 3 osobe su izgubile život. I još jednom za kraj mi podsjećamo vozače na jesenje uslove vožnje i savjetujemo daleko veću opreznost za volanom. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi naravno svim vozačima želimo srećan put. Da. Smeje se, Nada, ja imam jednu ideju. A super mi je ideja. Dakle, ajte vi da mi kažete da se slažete. Da svi lekari u najboljim godinama, kad su stekli ogromno iskustvo i specijalizovali se ko zna koliko puta, i kad bi trebalo najviše da daju i pacijentima i mladim kolegama, kao neko ko može da kupiti, da ih sve lijepo smislimo u neki zdravstveni centar, naći ćemo donatora, ovako ćemo da ih nađemo. Pretpostavljam će biti tu sluha, pa svi se lijepo tamo premeste. I šta će da bude? Pa neće niko biti... Halo? Hoćete vi? Vi ćete dobiti Nobelovu nagradu. Majke mi mile, dakle, svi lekari lijepo tamo se lijepo registruju, pa po pozivu, specijalista za ovo, specijalista, Nada Macura je tamo. Daleko bilo za sada. To je nešto otprilike kao u starački dom. Ma sestra, nije, Nado, pa... ma kakvi starački, naproti, ma naproti. Pa jesam Nada starački. Nada mi se uplašila, neću. Ne, ovo. Ne. Ajte vi, kratko pa da... Halo? Izvolite. Izvolite. Pa halo? Malo, pa javite se, slušamo vas. Halo? Neće vam moći ovako, iscudit će na vreme. Odakle zovete? Zovem iz Zaječara. A, pa recite, recite. Dobar dan, Zaječar. Ja sam vam poželela... Htela sam da pozdravim vas i vašu gošću. Hvala. I htela sam da je zamolim za jedan savjet. Kažite. Ako hoće da mi kaže, ja kafu pijem u isto vreme kad i vi pijete, ali... me interesuje šta ja toliko volim ne gornji deo kafe nego ovaj talog dole. Pa me interesuje šta, da li utiče nešto na zdravlje i kako ne. Ja da se dalje ponašam. Samo nastavite tako, ništa ne utiče, sasvim je sve jedno. Bili tečnost ovu iznad ili soc, sasvim sve jedno. Ja bi okrenuo kafu da sam stigao da popijem, da vam kažem šta meni piše pare put, da li ima tako nešto, ali nema. Pa ne znam, ona cikorija, ona je vrlo, vrlo korisna. Ona šta pije? Ona... Pa ne znam šta, pije crnu kafu. Crnu žena kafu. Pije crnu kafu, da, ali ona može pita, da... Ona pita, ona je gori da je masniji pa malo. Ne, ona ne pije to, ona pije dole, talog. Dole pije, da. Talog pije? Da. Ajo. Pa dobro. Da je to kašičicom pijete? Pa dobro, jednostavno. Šalim se, Ana. To je izvučeno sve ono što je trebalo da bude iz tog taloga. Dobro, žena voli. Svim ima različite afinitete. Ja sam ovim idejom teo da uplašim malo zdravstvene radnike koji odlučuju o sudbinama pa svojih kolega. Pa ne odlučuju, nažalost ne odlučujemo mi, odlučuju drugi za nas. Ali, neki koji imaju pravo potpisa i pečata. Pa verovatno, ali znate šta sam ja primetila? Ajde. Da uopšte ljudi ne razmišljaju kada... Ja sam razmišljala o starijim ljudima i kada sam bila u nekim godinama, kada sam bila sasvim, sasvim mlada, nisu mi smetali ljudi, stari ljudi. Međutim, sada je postao teror mladih u smislu toga da onaj ko je mator njega treba očigledno maljem po glavi kao lapot i to je to. Ajte, vi objasnite. Ali ne znam zašto, svi dolazimo u to, svi dolazimo i u penziju, upravo svi to, dolazimo bravo, zasluženo, bravo. Pogotovo ako smo bili pošteni prema drugima. Mislim, to je zarađeno i ne treba se stideti toga. Ali
ako postoji mogućnost da čovek radi, onda mi je malo čudno da moraš da ideš po sili nekog, po sili neke uredbe, zakona ili već nečega, i to je odredio neko, ne znam da li je to računao kompjuter, ko je računao, ne znam, da baš 60 godina i 6 meseci bude. Menjaju se te stvari. Gotovo? Gotovo. Vidimo se, naravno, evo Nuši kaže, vidimo se što pre. Vidimo se, hvala Nado na poseti, hvala na vremenu, hvala vama što ste bili danas sa nama. Mislim da je bilo lepo i korisno. Imajte lep vikend, poručuje Nada Macura i Neša Pavlović. Ja im svima šaljem poljubce, volite se ljudi, negujte se, čuvajte se. Zdravlje i kod bogatog i kod siromaha, dato, najveće bogatstvo, ali kad čovjek oboli ne vredi ništa ni materijalno, i u siromaštvu se može živjeti lepo. Prijatelj.